toku je iz jednog tehničkog razloga. Nama je odlukom vlade posljednja ona tura konkursa išla pre ovoga pandemije, pa sam ja saznao da se važi. Tako da sada je ostao malo tržište rada. Oni nisu počeli da rade u punom kapacitetu, znate ona testiranja koje moraju da prođe svi zaposleni. Ja sam zvao direktora, kaže, izvinjamo se, ali ne možemo tim tempom, mi smo jednom blokirali taj deo. Tako da kolege će biti malo strpljive, samo iz tehničkih razloga, ali znaju dobro da je to ok. Tamo gde su napravljeni faulovi, ja šaljem inspekciju. Znači, ne sme niko da iz bilo kog razloga pređe preko glave svima i da uradi nešto dogovor direktora sindikata je bilo kim. Rekli smo da odigramo fair play ovo. Tako da to sada neposredno pratimo, a za sve kolege je to, znači, dosta posla urađeno, možda 80%, još ostalo je nešto malo kolega zadnjih godinu dve dana. Međutim, u redu je da sačekamo da vidimo ove godine gde ostaju viškovi tehnološki, da neko nekog ne preskoči, a imamo i za to neka nova rešenja.